Profesore, ja bih vas zamolio, evo, znači, u nekoliko rečenica. Vi ste večeras došli na neki način da podržite doktorku Milku Karać, a ujedno ste bili i jedan od izlagača na večerašnjoj tribini. Kakav vam je utisak nakon održane tribine? Pa doktorica Milka Karać je danas održala jedno izuzetno značajno predavanje koje se ticalo prevencije tumora, da kažem, malignih tumora ili karcinoma dojke ženama u Srbobranu. Mislim da je to nešto izuzetno značajno, jer taj tumor je u velikom porastu. Usput, Milka Karać, koja je kandidat za poslanika u Skupštini Vojvodine, je viđen i izuzetno uvažavan lekar u Srbobranu. Ja bih ocenio predavanje kao izuzetno značajno. Na kraju krajeva i žene koje su bile prisutne su isto to rekle. I ja mislim da je to nešto što značajno podiže nivo zdravstvene prosvećenosti. I na kraju bih želeo da pozovem građane Srbobrana, opštine Srbobran, da svoj glas daju za Milku Karać, za poslanika u Skupštini Vojvodine. Mislim da će učiniti pravi izbor. Hvala vam lepo.